To što vi govorite je najobičnija laž, koju na kraju krajeva niste smislili vi, nego vaši mentori koji su trebali da opravdaju rušenje Jugoslavije, sve ono što se desilo tokom građanskih ratova na prostorima bivše Jugoslavije i kao finale svega da opravdaju preko vas, između ostalog, NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Tako je, taj. Jovanoviću. Nezadovoljni ste što je još neko dobio opomenu. Vratite se u svoju klupu. Jovanoviću, u svoju klupu da se vratite, rekao sam. Jovanoviću. Pustite ga. Dakle. Čujete vi mene, Jovanoviću? Dakle, narodni poslanik. Aleksandar Jovanović. Tako je, taj. Druga opomena, vratite se gore na svoje mesto. Jovanoviću, vratite se gore na svoje mesto. Vi znate šta vam je sledeća mera, Jovanoviću? Aj, vratite se gore, prelistajte Poslovnik pa pročitajte to. Rekao sam da se vratite gore, Jovanoviću. Izričem meru oduzimanja reči Aleksandru Jovanoviću.